Deponije koje su prethodnih nedelja rašićene od strane javno-komunalnog preduzeća Čistoće i Zelenilo ponovo se prljaju. Pojedinci i dalje bacaju šut i smeće na mesta gde nikako ne bi trebalo da budu. Na očišćenim deponijama su istaknute i table koje obeležavaju zabranu bacanja kao i telefon komunalne policije. Činjenica je da posle tog čišćenja evidentno je da neodgovorni građani i dalje vrše prljanje i postavljanje i nanošenje tih i takvih deponija. Međutim, sa tim ćemo se boriti u nekom narednom periodu. Naloženo je patrolama da pojačaju svoju patrolnu aktivnost na tim delovima grada i tako će biti vršeno u nekoj budućnosti. Pre mesec dana smo promenili kaznenu politiku i to ponašanje i tako loše ophođenje prema našem gradu smo smatrali za jednim od vrlo karakterističnih i jednostavno smo rešili da te i takve kazne budu vrlo visoke. Za stvaranje divlje deponije predviđena je kazna od 10.000 dinara u prekršajnom nalogu. Ukoliko se ona plati u roku od 10 dana, oprašta se pola tog iznosa. Činjenica da je svest ljudi na vrlo niskom nivou, sa druge strane u ovom trenutku obično u patrolnoj aktivnosti imamo jednu, eventualno dve patrole. Ta jedna ili dve patrole imaju svoju patrolnu aktivnost u gradu Zrenjaninu i 22 naseljena mesta. Tako da nije realno da se uhvati počinilac u prekršaju. Sa druge strane i počinioci prekršaja su, ne možemo reći mudri, ali dovoljno bezobrazni da kada vide policijsku patrolu u blizini, sa tim svojim teretom prođu jednostavno deponiju i nakon toga posle sat ili dva vremena u povratku ili u ponovnom obilasku te i takve deponije kada vide da nema patrole, oni onda vrše istovar. Samo komunalna policija može da kažnjava neodgovorne građane. U poslednje dve nedelje nije bilo poziva vezane za divlje deponije. Iz odeljenja komunalne policije apeluju na građane da prijavljuju neodgovorne pojedince kako bi očišćene deponije ostale u sređenom stanju i kako bi naš grad izgledao lepše.